Subota je 19. novembar, tačno je 12 časova. Prošao sam Keju, potom ovde kroz ovo naselje Rogoz, snimio što sam snimio i došao da vidim kako teku radovi. Međutim, kiša koja je pala ovih dana sigurno ih je onemogućila, ali to ne smeta da vam ja pokažem šta je do sada urađeno. Evo, pogledajte. Kad sam bio sa Slobodanom Rančićem, pre jedno 15-ak dana, još uvek su bili zemljani radovi. Ovaj deo je tamponiran. Ovde će biti problema, ovo je barije, to je. Ima dosta vode, tako da će to biti veliki problem. Pogledajte kakvi su slojevi. Ovo je nasipano, a dole je ova plodna zemlja Pirotske kotline. Evo, tu je voda. A i ovaj deo koji je meni uvek bio interesantan. Velika livada, to je vašar, ovo drveće, i tu ima dosta vode, sve je natopljeno vodom, a kiša će tek da pada. I sad, pogledajte ovo tamo, ono je dole čuveni strugani asfalt. Građevinski materijal izum 21. vek, a ovo su asfaltne ploče koje su skidane. Moji stari su govorili od trn te na glog. Dakle, od tuda prebačeno ovde trn te na glog. Dakle, ne znam, ova zemlja da se raditi, ali ove asfaltne ploče će morati da se stvore. A to je njihov problem, koliko tek problema ima. Eto, to je to za danas. Ovo radi Kubik Trans.